Čitave me nedelje proganja ta misao koja te potiče od juče ili od danas ili ne znam kad. Nekakva tvrdnja koja me prosto nagoni. Šta je to što deli ovaj nacionaliste i one koji su, da kažemo, osnovno govoreći levo orijentisani, ali ne po savremenim kriterijumima, nego po kriterijima nekadašnje levice, barem srpske. Ta bi misao glasila ovako, ta tvrdnja, dakle, eventualno koja se nameće. Kapitalizam je rasizam. Ne znam da li važi obrnuto da je rasizam kapitalizam. Rasizam nije izvoran. Mnoge vrste, rase, sasvim se lepo podnose. Izuzetaka naravno ima, kao i svuda, ali... Dakle, ipak kapitalizam je rasizam. A zašto bi kapitalizam uopšte bio rasizam? Kako je moguće u današnje vreme govoriti nečem takvom? Danas, kada ni od kakve jednakosti i ravnopravnosti, što bi bila nekakva, da kažemo, ideja levice, danas kada od toga apsolutno nigde nema ništa. Danas kada čak i ono što smo zvali srednjom klasom, pa i više od srednjom klasom, naprosto propada, nestaje. Ni ne misle o tome, svi smo samo u toj trci koji pokušamo da ne ostanemo siromašni, jel? Barem mi koji ne vodimo svet ili države, gradove i ostalo. Kapitalizam i rasizam. Pre svakog rasizma mora da je postojala, kako da kažemo, vidimo to i među životinjama, pohlepa. Bilo da je u pitanju vođa čopora, bilo da je u pitanju nekakva nesloga jata golubova ili... Često u životinskom svetu vidimo da se jedinstvo bića ostvaruje u tome što se pre svega brine o sebi. Najpre o sebi, ali ne samo i kod životinja, ne samo o sebi tako da se neko iskorišćava ili ne znam šta, nego naprosto fizički, samo o sebi, jel? To je neko jedinstvo duše, u ovom slučaju animalne, ako još uvek govorimo o životinjama. No, pohlepni majmuni, pohlepni golubovi, pohlepni pacovi, ne znamo šta već sve, ali veoma demokratične hijene i dakle, divlja krda gnuova i mnogo toga drugog, što zapravo oni koji su protiv evolucionizma često dokazuju upravo tu neku zapravo solidarnost umesto stalne suprotstavljenosti. Ali mi imamo scenu neprekidne suprotstavljenosti. Ne možemo da se družimo, osim što možemo da se družimo s onima kojima su nam suprotstavljeni. Znači, stavljeni u zajednički zverenjak, mi smo stalno suprotstavljeni. To je jedno od načela kako držati robove. Robove držimo tako što ih držimo stalno suprotstavljeni. Znaš, ti ako budeš bio dobar, bit ćeš pošteđen ovoga, ovoga ćemo da kaznimo ili ne znam šta, i onda nekakav sistem koji radi ne samo u robovskom ključu, nego radi i u feudalističkom ključu, radi i u kapitalističkom ključu. Ali, dakle, sva ta tri poretka koja karakterišu, ne znam, poslednjih 1000-2000 godina istorije, barim kad je zapad u pitanju ili neke od kultura koje se vrstavamo pod zapada, zapad je sve što je zapadno od Jerusalima, ili pak od Carigrada, jel? Dovoljno je to zapadno. Tako da u to padamo svakako i mi. Dakle, sva ta pohlepa koja vidimo priređena životinjima koja se odražavala i u ova tri oblika ljudskog društva, osim, jel da navodno, o nekakvoj rodovskoj zajednici ili u vremenu matrijarhata, ako je nikada postojao, pošto smo utvrdili da je matrijarhat postojao, onda smo dobili kontratvrdnju koja se zove mito matrijarhata. Danas vidimo neku drugu vrstu budućeg matrijarhata koja će otprilike izgledati isto onako kako je izgledao takozvani patrijarhat ovih poslednjih 2000 godina.
barem u zapadnom ključu, jel, kako to možemo da vidimo. Dakle, ta pohlepa koja je, da kažemo, nešto što pridolazi onome što podržavaju kod životinja nagoni, pa dakle nagoni kod čoveka, kao da je pobedila bilo kakvu ovu kulturnu mogućnost nekakve, da kažemo, solidarnosti. Jo. I sada, za razliku od nekakvih prošlih vremena za koja govorimo da su tada ljudi bili u zablodi ili da su bili nekakvi neprijatelji, ne znam šta, mi smo već potpuno izbacili iz glave svaku ideju ravnopravnosti. Mi znamo da jači tlači i mnogo smo pametni zbog toga i da i znamo je takođe da reke teko na izbrdo, da šut sa rogatim ne ide i tako dalje, pa ipak količina pohlepe koju prisustvujemo je tolika da se pitamo da li ona prevazilazi možda ovaj okvir životinskog. Jel? Mi vidimo da su sve ambicije majmunskog alfa mužijaka krajnje ograničene, mi vidimo da je da ti golubovi u stvari samo hoće da pokažu snagu da bi ih ovi poštovali, da ih puste da prvi jedu. I tako dalje, mogli bismo dakle da hodamo po vrstama, ali to ne radimo. Ali vidimo da pohlepa kod čoveka dobija, da kažemo, hiperbolične dimenzije. Neke čudovišne, demonske. I o tome možemo da se osvedočimo kad god govorimo tamo o nekakvim bogatim ljudima, kad god govorimo o nekim drugima, naravno, najčešće ne primećujući da smo i sami takvi, jel? Da nam nikad nije dovoljno ničega, ni novca, ni udobnosti, ni popularnosti, ni bilo čega, gledamo protagoniste svega toga što možemo da vidimo. Ali ta pohlepa kao da je danas mnogo, mnogo, mnogo veća nego što je ikada bila. Međutim, i kad je vratimo unazad, i kada bismo je stavili u nekakve okvire koje su vladali pre 1000 godina ili pre 1500 godina, mi možemo da vidimo da i tada pohlepa traži svoje opravdanje ako je u pitanju ljudska vrsta. Dakle, ovaj homo sapiens ne priznaje da je, jel, taj koji ima sapienciju, tu neku mudrost, jel, umnost, bar ako ne mudrost. Dakle, mi vidimo da on stalno mora, hteo ili ne, da sebi podnosi račune, da li on to radi ili ne radi, da li radi svesno ili radi to nesvesno, pa mu onda sami računi dolaze na naplatu, nije ni bitno. U svakom slučaju, ova funkcija savesti koju svi hoće da isključe u tome, ona nekako radi prirodno. E sad, to prirodno nije baš prirodno u onom smislu u kom su prirodne životinje, jel? Čovek naime nije ništa prirodno, jel? On je nešto potpuno veštačko, kada bi bio prirodan bi majmun, ili bi bio nešto drugo, ne bi imao materijalnu kulturu, ne bi imao poeziju, ne bi imao, da kažemo, veru Boga ili mnoge druge stvari koje životinje takve kakve su, s one strane dobra i zla, ništa im nije ni zameriti, jel? Osim što se ponekad od njih treba braniti. Komarci su dosadni, naravno. Još su sadni komarci među ljudima, ali komarci među ljudima su ti pohlepni, jel, koji bi neprekidno sisali neku tuđu krv. I vidimo da to više, dakle, rekli smo, prevazilazi svaki životinski okvir, ali ipak, pošto je ušao u simbolički poredak, nije rođen, ali je postao taj homo sapiens, pošto biološki čovek još uvek nije čovek, jel? Pa onda uđemo u taj simbolički poredak i onda kažemo, dobro, ajde, čovek smo, ali vidimo da on više ne gospodari tom pohlepom. Ona se stalno nekako hvata u neku otvorenu spiralu koja se sve više širi i širi, a ubrzava i ubrzava. Zamislite kada bi se krug, ili da kažemo ono što bi bio krug spirale, jednako vremeno odvijao, tada bi brzine na spoljnim delovima spirale postajale sve veće i veće. Tako. Tako i ovde vidimo da ovo počinje da se otima kontroli, ali ne samo da neko, da se to nešto dešava što se nije dešavalo, nego kao da imamo neku vrstu regresije. Samo više ne one regresije koja bi bila nekakvo retardiranje ili bilo šta, nego imamo regresiju čoveka kao čoveka. A
Ali ta regresija, to što on nekuda nazaduje, to ne znači da on, da on pada prosto na nekakve niže stadijume. On naravno pada na niže stadijume ljudskosti, ali to se dešava uvek u novom i novom ruhu. I u ovom slučaju, od vremena nastanka narcističke kulture, recimo da ona počne da vrhuni od 45. na ovamo, verovatno zapravo ranije, ali to, u tom vremenu ovo opravdanje i samo postaje opravdanje koje nije nikakvo opravdanje. Naime, činjenica moje pohlepe je samo važna zbog toga, ne može da se opravda zapravo. Pohlepa, ako gledamo svakog pohlepnog čoveka, pa i sami sebe, zapravo ne može da se opravda. Kada hoće da se opravde, ona vidimo da daje nekakve bezumne razloge. Mi moramo da budemo nekako bolji od drugih, jel? Moramo da budemo bolji od drugih, jer jedino ako smo bolji od drugih, tada možemo sebi da dopustimo da otimamo od drugih. Oni koji su loši od nas, koji su u nekakvom smislu niži od nas, jel? Oni su naprosto tu za iskorišćavanje. No, dovoljno je videti brojne i čudesne ličnosti, književnosti, kulture, politike, svačega, koje su imali upravo takva mišljenja da postoje ovi, postoje oni, baš kao što kaže i Goebbels, kaže, Rusi su oni narod što misle su svi ljudi jednaki, a u stvari su u zabludi. Oni ne znaju da su oni samo stvorenja, jel tako? E sad, dakle, oni su stvorenja, zašto su oni stvorenja? Oni su stvorenja da bismo mi u stvari imali pravo da porobimo bilo tu Rusiju, bilo tu Srbiju, bilo tu Latinsku Ameriku, bilo tu Afriku, bilo tu Australiju nekadašnju, jel, odnosno, ko znam kako se ta zemlja zvala, ako je bila jedna. I, dakle, to opravdanje nikada nije dovoljno dobro. Ono je dobro za one koji su protagonisti, to jest koji su sami protagonisti kapitalizma, odnosno rasizma u ovom slučaju, jel? Oni kažu da iz nekog razloga imaju pravo da otimaju od svih nas, ili da su, eto, budući da ljudi nikada nisu rođeni jednaki, prosto su jedni rođeni sposobniji nego drugi, pa onda oni sposobniji, no logično da imaju sa više sposobnosti, više ističu ha ha ha, kakva je ironija, teorije pravde Johna Rawlsa. I ne samo njega, brojnih tih liberala koji otprilike negde tako apstrahuju u svoju korist čitavo stvarno stanje koje se događa. Ali ova pohlepa, ona je u ovom slučaju takva da je zapravo bezgranična. Ona nema svoju granicu. Dakle, nema ono što postoji kod animalne duše, kod životinja, jel? Ma da, ja sam sad vođa čopora i ok, gotova stvar, jel? Ovi sad neka rade, kad ja, jel da, budem imao sve privilegije, jel da prvi jedem, da prvi imam odnose sa majmunkama, i tako dalje, imaće i oni. Ne, ovde kod nas to počinje dobivam da teži u čistoj beskonačnosti. Zanimljivo je da ne samo Marks, nego pre Marksa i posle Marksa, brojni ekonomisti, vodeći ekonomisti, svi ekonomisti faktički, u prirodi kapitala govore da je on takav da se uvećava. To znači da veći kapital nekako uvlači u sebe manji kapital, vidimo da je to neka vrsta opšte državne politike, to je nekakav, imali bismo u svetu koji bi zamenio ovaj svetski poredak, odnosno takozvani već jednom novi svetski poredak, nekim novi svetski poredak, opet predlog o tome da svi budemo u stvari na planeti kapitalisti. Da svaka suverena teritorija, država, kako god je to, kako god je to krstili, dakle, bude jedan taj sebičnjak i šta da onda očekujemo zapravo? Da očekujemo da se događa nešto što je različito od ovog danas. U tom smislu, ne bi čak imalo smisla ni raditi sve to kada bi to bilo tako. I što je najzanimljivije, ono se neće ni dogoditi na taj način, jer se na taj način ne može dogoditi. Tako kako bi se dogodilo, tako već jeste.
A ne možemo uvek prodavati ono isto i samo skidati etikete, jel? To više niko ne bi prihvatio, više se niko ne bi prevario da ne primeti sve ove, da kažemo, sve te manire kapitala. Tu prosto uvaženo, zamislite James Rubin IV. Zamislite Old Money u Americi. Pa to su stvarno ljudi koji imaju titule. Tako i oni nastaju prirodno. To su doista savremeni grofovi, erlovi, kontovi i tako dalje. Oni su plave krvi, a plave krvi su upravo kao što to i kalvinizam kaže, jer su bogougodni. A znaju da su bogougodni po tome što im je Bog navodno dao više nego drugima, pa su onda oni sigurno bogougodni u svemu što rade, jel? Kakva, opet možemo da kažemo, ne ironija, nego gotovo cinizam. Dakle, kapitalizam jeste rasizam. Znači, svaka neograničena pohlepa, a pohlepe su često neograničene, i mnogi od nas ne znaju da onda kada bi pustili kada bi se našli u istoj takvoj situaciji, da bi se isto tako ponašali. Tako da ne imenujemo nikakve naše bogataše ili druge bogataše, oni su naprosto bogataši i ponašaju se kao bogataši, a mi sirotinja smo dekadenti i ponašamo se kao dekadenti, ne skrtamo da nas ovi pljačkaju, nego mislimo da ćemo na neki drugi način ući s njima u igru, pa tu nešto postići i tako dalje. Vidimo dakle da ne možemo da zato nisam mogao da se otrgnem ovoj temi ni danas ni prethodnih godina ni možda prethodnih decenija, jer to je ono što je u stvari politički bitno. Ljudi koji vole svoj narod još uvijek ne moraju da budu oni koji smatraju da jedni treba da budu bogatiji od drugih ili da iskorišćavaju drugi, kao što to po definiciji kapitalizam radi, pošto kapital sam po sebi to radi. A ne kažem da se tu treba pribići nekakvoj marksističkoj ideologiji, daleko od toga. Ja mislim da ni marksizam nije, naravno, da marksizam pre svega nije nešto univerzalno. Jer ono što je on predviđao, u stvari je bilo i samo ograničeno u svom biću, jel, naime, bilo je ograničeno hipotetički na 12 zemalja stare Evrope. U tom smislu, oni bi imali pravo na beskrajnu pohlepu prema svim drugima, to je da od njih uzimaju šta god im je potrebno, u bilo kom smislu, do nivo stoke, pa i biljaka, kako god hoćete, i sredstva za zabavu, i tako da. Oni drugi koji su ispali iz istorijskog toka, jel? To čak i nije Marksova misao, nego Hegelova pre svega i uopšte zapadna misao, tako nekako ide. Oni koji su ispali iz istorijskih tokova, mi ih imenujemo, te ne znam Crnci, te ne znam Latinosi, pogledajmo Sloveni, naravno, mislim, i tako dalje. Oni, za njih sve to ne važi i nije predviđeno da važi. To je motiv. Tako da ni u marksizmu, marksizam zato nije dobio svoje istorijsko ovalpoćenje. Jer nije imao zapravo univerzalnu pretenziju. Imati univerzalnu pretenziju ne znači govoriti ja sam najbolji, svi treba da služe meni i sve tu postoji zbog mene. Ono što se istorijski udešava u ideologiji, dakle, tokom istorije, jeste da Zapad ponavlja jednu te istu priču. On zapravo uvek nudi neku navodnu univerzalnost koja slučajno njemu ide na ruku. Drugim rečima, čitava kultura njihova je u tom smislu potpuno zadojena tom pohlepom, ali znači prožeta svaka kao vam Monsanto krana, svaka ćelija je prožeta tim pesticidom koji je u ovom slučaju hiperbolična pohlepa, gde je legitimno sve to... Tako, u drugim rečima, da ne važi nekakav moral dobrog, nego se uzdiže u princip zla, i tako dalje. Dakle, Nenade, ne znam da li se slažete sa mnom, ali očigledno da kapitalizam jeste rasizam.